Zdravo svima i danas Koča i Mihajlo igraju fudbal. Evo, Koča i Mihajlo igraju fudbal. Dobro, to sam vam rekao. Idemo sad da ih pratimo. Lajkujte i subscribeujte ako želite još takvih videa. Mislim, danas ćemo snimati kratko. Zato što imam još 10%. Mihajlo šutira da go. Stativa. Ispado patika! Stop you monkey! Koristio je papuču! Mihajlo koristi papuču! Mihajlo koristi papuču! Mihajlo koristi papuču! Jao. Drama. Kakva drama. Dobro. Sad je 1-1. Čekaj, koliko je? 1-0 ili 1-1? Ajde, stavit ću 1-0 za Koču. Da vidimo koliko se sa 5 minuta. 1-1. Odaberite ko će da pobedi. Koča ili Mihajlo. Mihajlo kaže, neće moći ove noći. Koča kaže, ma nemoj, pobedit ću te. Šalim se, to sam ja upravo recitovao. Stop you monkey. Ne vidi se ništa, ali nema vas. Ne, bez drame. Nasilje nije odgovor. 1-1. Jaj. Obojica ste i golman i igrač. Amaš, šteta. Daj po jene, možda za driblinge. Ajde kad završimo ovaj video. Ako se pitate ljudi na koje poene, mislio sam na poene za top 11 najboljih prijatelja. I njih dvojica su ti top 11. To su moji Koča i Mihajlo. Daj pravim neku Mihajlovu i moju avanturu. Ispado patika! I Mihajlo opet koristi patiku! Čekaj, koliko je? 2-1 ili 1-1? Dobro. Vidite šta sam ja screenshotovao. 3-2. Znači ti imaš 3, a Mihajlo 2. U redu. Au. Ipak će biti 7 minuta. Sad je poluvreme. Da. Sad je poluvreme. Šta jel hoću? Biće video 7 minuta, a ne 5. Pošto vidim da imam 2170 pratilaca. Super. 4-3. 4-3 za tebe ili za Mihajla? Za njega. Mihajlo vodi. Manji od Koče, ali ipak vodi. Ne. 5-3. Zanimljivo. 5-3 za Mihajla. Gledajte ovo. Apsolutno. Ćao. Da vidim. To je bukvalno snimam. Ajde. Ćao društvo. Dobro. Opa! Jeste vidjeli? U ovoj noći ne zna se ko će da pobedi u ovoj noći. Ko zna? Možda i bude istina. 5-4 za Mihajla. Znači za sad Mihajlo vodi. Au, baš! Koliko? Imam još 6%, dobro, imam vremena. Posle ću ugasiti. Ne,
Jel vidite ovdje loptu? Vidio sam da svi ovdje volite fudbal, pa da je nešto da je na Duinom video skoro podonelo i 1.000.000 pregleda. Igramo tu tačku, jo. Dobro, ali je i dalje 5-4. Sad ti je 0-0, igramo drugu igru. Da. A ja ću da računam 5-4 za sada. Ide gore dole, kuži kura. Ajde. Beđi, srema ja, mojo. U redu. Da li će Mihajlo dati gol? Opa, odbranio! O, mašaj. Vidio kako sam pao? O, ne. Vidio kako sam pao? Ne. Izvini. Maš, srema Izvini. ja. U redu. What the hell? E da, ljudi, meni je danas rođendan. Danas imam 11 godina. Srema. Punim drugu deseticu. Ovako, jako žuto šutiraju. Znači, dao si go. 5-5. Ajde. Ne, 1-0 je ovo. Ja ću računati 5-5. Ja ću ipak računati 5-5. Pa šta bude? 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 65, 17, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Izgleda da je Mihajlo pobedio, ljudi. Svaka čast za sve. Još, brate, nije. A znam, ali mi ima još 5%. Bolje da završim video. Izgleda da se završilo na kraju 6-5. Mihajlo je pobedio. Svaka čast svima vama koji ste odabrali Mihajla. Mislim da niste baš svi odabrali Mihajla, nego ste većina vas je odabralo Koču, ja mislim. Ali nema premotavanja, to je varanje. 2-1. Lajkujte i subscribeujte ako vam se svidio ovaj video i vidimo se